Veliki udar za društvo je ono što se dogodilo prvo u školi na Vračaru, a onda u mestima u okolini Mladenovca i Smedereva. Porodica, komunikacija, škola, nastavnici, mediji, društvene mreže. U kom pravcu treba da se traže uzroci? Sa nama je profesor Dalibor Petrović, sociolog i ekspert za sociologiju društvenih mreža. Dobro nam došli. Evo, kada smo se dogovarali za razgovor, rekli ste, nemojte samo da se sve svede na igrice i obećavamo da neće. Ipak moram da primetim da u igricama imamo pravo na drugi život, a moje pitanje je zašto ovi mladi ljudi koji su počinili velike zločine nisu bili svesni da drugog života u realnosti nema? Da, pa hajde da kažemo, mi ćemo tek u narednim nedeljama i mesecima možda dobiti više informacije o nekakvoj njihovoj motivaciji toga, tome čega su oni bili svesni ili ne. Ja sam čuo tu tezu ovih dana da negde mladi ljudi igraju igrice, često su to pucačke igrice, to znamo, gde imaju više života i onda se napravila nekakva, da kažem, dosta onako nategnuta teza da ako u igrici imam više života, ja to sada automatski prenosim i na realni život i tako ću se ponašati. Međutim, medijska istraživanja, recimo utice crtanih filmova na malu decu gde imate takođe situaciju u kojem crtani junaci ubijaju jedni druge ili svaki put izgube život, su pokazali da čak i deca koja imaju 3-4 godine su u stanju da shvate da je nešto kobajagi. Prema tome, mi imamo toliko primera u našem svakodnevnom životu koliko se ljudi grčevito bore za svoj život i kada se nađu u teškim situacijama ili kada se nađu pod nekom opasnošću. I ja ne bih bio sklon zaista da tvrdim da je tu bila neka vrsta iluzije ili diluzije ili kako god to da nazovemo tih ljudi, da će oni sada imati nekakav novi život i sve će krenuti iz početka, ali ne znamo, kažem, kako je njihova patologija i o tome ćemo pričati. Generalno, ne trebamo da brinemo da će posledica igranja videoigara po decu, po mlade, generalno biti ta da će početi međusobno da izvršavaju ovakve zločine. Vi imate zemlje u kojima su videoigre zapravo nacionalni sportovi. U Južnoj Koreji, u Japanu, ljudi koji su igrači i šampioni su popularni kao recimo Novak Đoković kod nas i tu su problemi potpuno druge vrste. Tako da to jeste fenomen i to jeste nešto o čemu treba da se priča, ali mi beležimo jednu vrstu patološkog odnosa prema videoigrama kod jednog manjeg broja dece i oni se leče. To je zaista nešto što se i dijagnostifikuje kao poremećaj. Socijalizacija počinje u porodici i kada mladi čovek shvati da ono što je naučio od vrednosti u porodici ne funkcioniše u društvu? Da, pa zapravo u svakoj onoj situaciji u kojoj vi izlazite iz porodice u spoljni svet i gde vidite da neko uputstvo koje ste dobili u porodici, a porodica je primarno mesto socijalizacije za decu koje su predškolskog uzrasta, onog trenutka kada ona krenu već u školu, a danas, nažalost, kad se već vrlo rano suoče sa medijima, jer mediji su takođe vrlo važan faktor socijalizacije, oni počinju da uviđaju da postoji neka vrsta diskrepancije, neka vrsta, da kažem, neusaglašenosti između onog što nas uče kući, a to je da budemo dobri, da budemo pošteni, da ne vratimo na nasilje, mada sve češće čujemo da roditelji zapravo decu uče da na nasilje uzvrate nasilje, kažu ako te neko udari u vrtiću, vrati mu i tako dalje. Ali i onda kada dođe u situaciju da u školi recimo se susretnu sa situacijom da neko ko je grub, nasilnik ili pravi probleme, ne bude sankcionisan ili zato što su nastavnicima vezane ruke ili zato što je možda dete nekih uticajnijih roditelja, to su već situacije u kojima oni vide da zapravo svet nije tako sjajan i pravedan i da oni moraju da razvijaju alternativne strategije za tako nešto. Imate onaj film još iz 90-ih, Rane. Ja o tome pričam i sa studentima često, gde imate onog jednog budućeg kriminalca kome je otac vojno lice, mislim da je u filmu se zove Pinky, gde njemu njegov otac koji je vojno lice, koji pokuša da mu prenese vrednosti na kojima je on sazdan,
postaje u jednom trenutku groteskan. Postaje mu nekako, on ne može ozbiljno da ga shvati. I u nekom ključnom delu filma otac njemu to i priznaje i kaže sinu, jel možeš ti mene da uvedeš u neke od tih tvojih poslova, kriminalnih poslova. E, to je ta situacija u kojoj se zapravo, vi vidite da se društvo slama i naše društvo se zapravo 90. godina slama. To je već jedan dugačak proces koji ostavlja dramatične posljedice na sve nas, a sada vidimo i na decu kroz ovakve slučaje. Da, a koliko je važna uloga javnih ličnosti? Uloga javnih ličnosti je važna. Ona ne mora da bude za mlade. Mladi sve više bežu u svoje svetove. I mi to znamo. Odlaze na internet, odlaze u svoje paralelne svetove komunikacije, ali javne ličnosti prenose određene modele ponašanja. Naravno, mladi će se više ugledati na neke zvezde, influencere, na neke celebrity. A zašto su im influenceri sada idoli, a ne neko ko je iz sveta odraslih, ali je dokazano da je dobar, da je doprinao društvu? Da, upravo zbog toga o čemu smo pričali. Znači, oni uviđaju da one poruke koje im prenose, mi zovemo to vertikalni autoriteti, tradicionalni vertikalni autoriteti, su nefunkcionalne i što je još opasnije, oni zapravo počinju da sumnjaju iskrenost i verodostojnost tih uputstava koje dobijaju od nekakvih, evo, nas sada možda nas gledaju. Recimo, ako budeš učio i budeš bio dobar, ako učiš, ako si dobar, ako si pošten, dobro se dobrim vraća i hrišćanske vrednosti i tako dalje. Drugo, u procesu socijalizacije odrastanja, deca se okreću u jednoj fazi vršnjačkim grupama i to je normalan proces, odbacuju porodicu. Nisu više, nije tata više najjača i mama najlepša ili najpametnija, već sada to postaje neki drugi ili drugarica. I to je normalno. Ali onda kada imate veliku razliku između tog poverenja u ovaj sistem u kome su odrastali i s druge strane odvajanje kroz digitalne tehnologije u ove druge svetove. Vi ste nekada imali samo ove glavne medije i ipak neke poruke koje su išle kroz njih, kroz serije koje smo gledali, recimo, ne znam, Bolji život nekada i tako dalje, su mogle da se prenesu za sve. A mi smo sada potpuno odvojeni u paralelne svetove. Roditelji gledaju neke svoje serije, često su i roditelji na mobilnim telefonima, deca su u svojim sobama, svako je u nekom svom svetu. Svako je u svojoj realnosti. I u toj realnosti oni pronalaze horizontalne autoritete ili kvazi horizontalne autoritete. Horizontalne autoriteti su vršnjaci koji su po nečemu njima, da kažem, super, kako bi oni rekli, a na internetu pronalaze influencere. Često su ti vršnjaci oni koji zapravo negiraju sistem. I to nije novo. U procesu individualizacije kod mladog deteta i postoji otpor prema sistemu. Ali kada to postoji, kada to postane mainstream jednog društva, onda to postaje problem. Da. A šta onda možemo da kažemo? Da li se razumemo sa mladim? Ja mislim da se mi na kolektivnom nivou sve slabije i sve manje razumemo sa mladima. Kada je reč o porodicama, ja naravno ne mogu da ulazim u individualne odnose. To vam je zaista specifično. Mnogi kažu da razgovaraju sa svojim decom i ja verujem i verujem da ih razumeju. I deca se okrećuju roditeljima, ali sve češće zapravo postoji jedna vrsta globalnog nerazumevanja. Mi mlade sve više nekako definišemo ih da su neempatični, da su asocijalni. Pa li jesu? Mislim, istraživanja su tu, kad je reč o empatiji, jasna. Odsustvo empatije kao deo nekakvog patološkog stanja se beleži kod malog broja dece, nekoliko procenata, što nije malo. Ali jedna usmerenost na sebe kao model ponašanja i model vaspitanja, model savremenog kapitalističkog društva u kome živimo, potrošačkog i individualističkog, je sve prisutniji. Znači, mi smo nekako, mislim, naravno, iz neke brižnosti prema toj deci stavili njih u prvi plan. Trudimo se da udovoljimo njihovim željama. Oni se okreću sebi, sve teže su u stanju da zapravo odlože zadovoljstvo. Iz tog nemogućnosti da se odloži zadovoljstvo javlja se jedna vrsta frustracije i besa. I moguće je da i u ovom slučaju ovog deteta koji je izvršilo ovaj strašan zločin, i to bio jedan od motiva, ta negativna nekakva ocena ili nešto. Mislim da ne ulazimo
previše, ali to je ono što mi zapažamo. Znači, ne empatija kao patološko stanje, ne odsustvo empatije kao patološko stanje, ali odsustvo empatije kao stanje jednog individualističkog, potrošačkog društva gde smo svi usmereni zapravo samo na sebe. I kako onda u tom individualističkom, potrošačkom, poljuljanom društvu, gde, hajde, ja mislim da neću preterati ako kažem ima mnogo i narcisoidnih. Tako je. Vratiti autoritet nastavnicima. Mislim, to je naravno sada pa dati, rešenje neko ad hoc je jako teško. Ono što mi moramo da radimo jeste da se ugledamo na sisteme koji postoje kod nas i oko nas, koji su uspešni, koji pokazuju zapravo, mislim, to su često nekakvi skandinavski modeli obrazovanja. Ali mi, ja mislim da je važno da razgovaramo jedni sa drugima, ali ne sad kroz neke forume, nego zaista da sednemo i sa nastavnicima da razgovaramo, recimo, i da vidimo šta je to što njih muči. Da postanemo saveznici. Tako je. Pogotovo roditelji i nastavnici i s druge strane oni koji su na neki način nadređeni, neka vrsta uprave, da li govorimo o nekakvim direktorima ili govorimo o ministarstvima, ali mi moramo da otvorimo jednu vrstu iskrenog razgovora. Ne sada da napravimo neke, da kažem, ad hoc forme koje će da zamaskiraju stvari i ništa se neće promeniti. Ali kako razgovarati? I gde se uči agresivnost? Da li se agresivnost uči u društvu? Da li se agresivnost uči u porodici? Da li ako lepo vaspitamo dete, to dete može da opstane i da se socijalizuje u agresivnom društvu? Agresivno se uči, naravno, u porodici, na početku i kasnije kroz modele ponašanja koji se ohrabruju jednom društvu. To su vršnjačke grupe i to su, nažalost, u našem slučaju, to je javni prostor. Naš javni prostor je zagađen, potpuno zagađen kulturom nasilja, promocijom, potpuno meni nejasnom nekakvih ličnosti koje ne bi smele da budu promovisane. Mi smo imali slučaj da je neki bivši kriminalac, da ga ne imenujem, bio u nekoj školi pre dve nedelje. Mislim, to je nešto što mi ne treba da dozvolimo sebi. A kako reagujete recimo na to da je bilo onih koji su bili u manjini, ali su veličali ubice na društvenim mrežama? Pa reagujem na to, naravno, to je strašno. I to je nešto što, ali kako bih vam rekao, mi moramo neke stvari, kada imamo i neke lične stvari, porodične stvari koje su ružne, jel? Mi se ne trudimo da to sad obznanimo svima. Trudimo se da rešimo negde unutra, da to sklonimo od očiju javnosti. A pogotovo kada imamo situacije koje ja mogu da tvrdim odgovorno su retke. Zaista to nije nešto što je dominantna emocija koju osjećaju mladi ljudi danas. I onda vi imate 2-3 anonimna profila. Vi niste videli 50 takvih profila. Videli ste nekakav gde neke koriste gejmerske izraze i čuli smo da je jedna devojčica, ne znam, privedena zato što je na TikToku veličalo ubice i zločin, ali nismo čuli, videli ili nismo obratili pažnju na hiljade primjera izjave saučešća, bola koje su ta deca. Možda zato što nam je to normalno. Tako je. A to je ono što smo naučili opet, da kažem, kroz ove, pre svega tabloidne medije i to je ona priča zašto nema naših olimpijaca, dece kada osvoje nekakvu nagradu. To je model. Prosto medije prodaje, i kažem opet ove medije koje su na tržištu, prodaje ih tiraš, prodaje ih veći broj klikova. Ono što mi kao iracionalna bića radimo, često mi idemo za senzacionalizmom, idemo za nečim što će nas šokirati i sada neko treba da zaštiti nas od toga. Da, mada bih ja rekla da ima, pogotovo na našoj televiziji, olimpijaca. Na vašoj, ja sam i rekao one koje su komercijalne. Mislim, ajde da ne govorimo nacionalno. I samo kratko u jednoj rečenici, da li bi zabrana TikToka mogla do nekle ili neke druge društvene mreže da reši ovaj problem? Pa to je kao da kažemo, ajde da zabranimo mladim ljudima da izlaze ili da se druže. To je njihov prostor za društvenost, kontrola da 13 godina je granica da deca koriste TikTok. Ajmo da probamo da edukujemo roditelje da zaista do 13. godine ih prvo ne stavljamo na te mreže, pa posle da pričamo dalje. Hvala mnogo na svim odgovorima. Profesor Dalibor Petrović, sociolog i ekspert za sociologiju društvenih mreža, bio je gost jutarnjeg programa ovog jutra. Gledamo vesti.